Pomaže Bog dobri ljudi, evo kao što sam i napomenuo u pisanom delu e-maila, odlučio sam da vam se obratim i uživo, da vidite o kome se radi. Znači, ponovit ću još jednom, ja sam predsednik Udruženja osoba sa invaliditetom Fenix, udruženje postoji od 2010. godine, imamo preko 100 članova i želeo bih da vas zamolim i lično i u ime udruženja, ako ste u mogućnosti, da našem udruženju donirate bilo šta od vaših proizvoda. Našem udruženju je potrebna hrana konstantno, tako da bih vas zamolio ako ste u mogućnosti jednom, dva put ili tri put mesečno da nam donirate bilo šta od vaših proizvoda. Zamolio bih vas isto, pošto 13. juna organizujemo protest ispred zgrade Ministarstva rada, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja, da nam donirate, ako ste u mogućnosti, mini pice, neke kiflice, sendviče, flaširanu vodu ili sokove. Verujemo da će biti predstavnici medija na protestu, tako da reći ćemo i javno ćemo vas pohvaliti za vašu donaciju. Evo da vidite da sam i ja osoba sa invaliditetom 100% invalidnosti. Evo, krećem se s pomoć elektromotornih kolica. Nadam se da ćete moći da nam izađete u susret sada 13. juna ili da nam jednom, dva put ili tri put mesečno donirate nešto od hrane. Puno vam hvala. Bog vam dao svako dobro, zdravlje i sreće pre svega. Pozdrav!